Loka ljudi, John da rade s vama, ja ću danas snimati Clash of Clans ocenjivanje baza, znači ocenjivat ću ljude u mojem klanu. U klanu sam, smanjit ću muziku, u klanu sam srpski 3 tačke, znači veoma dobar klan. Imamo zmajeve 3. level i sad će neki lik Niki dao komentom HAL 10 da unapredi zmajeve na 4. i onda ćemo snimati zašto nam je ovo stoji ovdje broj 5, onda se svaka vojska, kako se zove, svaka vojska ide na jedan level više, ako niste znali, ja. Samo ja da njima napišem, snimam ocenjivanje baza. Loše sam napisao. Ovako. Samo da mu ja kažem. Ovako, znači idem redom. Prvo se javio srpski Grk. I ako se niko više ne javi, ja ću, zašto sam snimao ovaj video 3 puta. Odnosno 2 puta, ovo je 3. put. I baš sam pukao, znači dolazim, snimam preko ovoga, pa nema zvuk, pa preko ovoga, pa ima zvuk, pa uđem sve u Camtasia da renderam, sve izađe. I on ladno, i on stavi je na... Ne znam što on traži, kako sliku, brate. Znači, oni hoće da mu stave sliku, evo ljudi, odmah da vam pokazat ću Davidov loot i... Ja im neko snima na YouTube, da. Koji dodać. A moći se, ja obožavam ovaj klan i ovo mi je jedan od boljih klanova koji sam ušao, ljudi su brh, brate, i svi vam te poštuju i... Brate, nema da te neko psuje i kad se iznerviraš oko napada, na primjer, oni će da te raspoloži, ja nam po nešto u voru, klinčemo mi, izgubim, brate, i puko, ja kažem njima i oni, ne moraš da se nerviraš i tu, znači, da nije bilo njih, ja bi se toliko iznervirao da bi puka, majke mi, ali ovo nije baš super, znači, znači, šta sam te kažem, 2 puta snimam ovaj pišljivi klip, tako da, šta sam te da kažem, da sam stvarno, znači sve, i samo dođe Camtasia i kaže moraš da izađeš close the program, pa ja opet izađem, pa uđem, pa sve namesti, pa opet izbacim na YouTube, on opet kaže close the program, tako sam 5 puta, sad nije bitno da ne dužim, znači ovo selo je vrh, srpski Grk, gledajte kakav loot je dečko našao, znači sad će da napravi peku, ima 2 miliona skoro, znači možda mu treba još 500 ovih eliksira i gledajte ovo, znači stvarno je vrh ovo, vrh selo i ovo je 1.9k, znači za to vam HAL 8 samo mu preporučujem da ograd ide na 7, znači ajde možda neka 8 plus zbog ograda, samo može to malo bolje ograde, ali okej je. Ali sad bi trebalo te ograde iskoristiti za ogradu, ali ja mislim da neće, hoće da unapredi nešto drugo, tako nam je nešto rekao, nije bitno. Dalje šta imamo? Izvinite, samo da ja to. Znači ovako, šta sam dalje te da kažem. Koje je dalje selo, znači ovako. Laki, joj.
Znači selo, ok selo. Ok selo, samo defense malo može bolje da ide. Barem ovi strelci malo dobro za to H5. Pa ok, stvarno, znači ok je selo i ovo je jedna, ne znam sad, pa ne znam, možda osmica, ali ok su mu ograde, samo malo defense bi sad mogao na 6, ali ok sve znači. No dobro, ok, neka osmica, devetka, tako ne znam tako. Dalje. Ko je dalje? David, sam David bio, nisam. David znam da je selo isto dobro, znači David je selo vrhunsko, za to H8. Selo ok, stvarno, znači, ono ok selo. A sad, ja neću da se niko ovdje ne naljuti, ako se neko naljuti, onda ja neću više ocenjivati. Znači, nemojte da se ljutite. Ali, svaka čast da vidiš što ti je za tom H8, mislim što si iskupio 2 miliona. Ja ne kažem, znači svaka čast, ali bolje pomalo meni selo po nabuđivanju i tome srpskom Krku, ali nemoj da se naljutiš Davide ako ti ja to kažem. Ovo je isto neka, pa ne znam sad, 7 možda, 8, ne znam, samo zbog ograde, to mi je, za tom H8, barem je srpskom grupu, srpskom Grku, cijela ograda 6, dok je tebi, još njemu ide tek na 8, a već mu je sad za 7, cijela ograda 6, dok je tebi za tom H8 samo tek 5 level. Tako da je to možda neka sedmica, ali nemoj da se uvrediš, tebi je selo isto ok, mislim ok, odlično ti je selo, ja ništa neka. Selo ti je odlično i tako da nemoj da nećemo niko da se naljuti. Znači ovo je neka sedmica, dalje. Sada više nema nikoga. Idemo dalje malo. Dole, zašto sam snimao toliko video, to sam teo krenuo da vam pričam. I krenuo ja i i stalno sam im pričao, evo da vam pokažem ovaj loot od Davida. Koji je imao. Upo, puno loot bio. Lepo je bio. Kje je loot? Kje je loot, znači 200, to je onaj David što. Znači, ok, loot, dobro, dalje idemo, onda nađemo još nekoga. Nema više. Prvi, drugi put kad sam prvi, drugi put kad sam snimao ima baš dosta ljudi, ali sad nema zbog toga što
nisam ni isključio muziku. Hoćete vi da slušate muzikicu? Ako hoćete u Clash of Clansu da slušate muzikicu, ali meni je to da bi mene mogli da čujete. Ako hoćete da slušate muziku, sljedeći put vi pišete u komentare dole, pusti uvek muziku u svakom videu Clash of Clansa, ja ću ostaviti muziku, meni ona ne pravi toliki problem. Mislim, meni je samo to da me vi čujete, meni nije zbog mene boli dupe, meni može da radi ovo 100 minuta, bole me dupe. Ali kažem, zbog vas, to je to, ljudi, nema više nikoga, svi su, znači, u prvom i drugom videu bilo ih je više od 10, sigurno, ali sad ja ne mogu da odem u te poruke još dole, tako da nema veze. Idi u klinac, što bi rekao. Idi u klinac. Znači, to je to, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!